Okay. Dobar pas. Koliko ima? 7 godina. Ovo je moj 5. Dobar je. Ja znam kad bi bili super sa drugim mužijacima. A ne može, pa to je normalno. To kad ljudi kao, neće da, pa ne može, pa muček je to. Jedino kad bi se znali od malena, pa... Čak i tad kad porastu, i to dok su mali, kad porastu, dominacija ne vredi, to je to. Ajmo, idemo. Dobro je.